Ćao svima, ja sam Marija Mikić. Ćao drugari, ja sam Jovan. I sada ćete da vidite koliko smo mi zapravo iskreni. To jesi ja. Da li se često svađate? Šta je smešno? Dobro, jeste. Normalno. Pa temperamentni smo oboje. Mislim, svađamo, zavisi sada šta smatrate po svađu, ali... Svađamo se. Pa ne. Dosta. Ko gluposti. Da, na primjer, danas smo se posađali zato što mi je zamolio me da mu namestim ove čuperaka, ja sam mu napravila neku rupu ovde. Uplašila me do ovog sam sušio kosu. Ne opaj, ušla sam u kuću Nisi. Normalno. To ti misliš da si pa normalno. Pa to što ti plašiš kada ja uđem kad se ne najavim, to je tvoj problem. Eto, na primjer. Da li smatrate da ste jedan od jačih parova na našoj javnoj sceni? Najjači. Tako? Tako je. I'm so, so sorry. Nisam videla. Nisi videla? Imam jedan jedini zadatak, ni to nisam uspjela da uradim. I'm sorry, yes. Priča da srpsko ne razume engleski. Dobro. Možemo dalje? Da li planirate svadbu? Molim? Pa šta je ovo? Jo, koliko sam ga ja puta stavio na ruke. A ne planiramo svadbu? Pa planiramo, daj ne, ne znam sad. Koronica, ovo ono i to. A, okej, onda. A bila bih te lepa mlada. Lepa si mi kad nisi mlada. Šalj, se planiramo svadbu, samo da želimo da sve bude kako treba. U smislu da svi mogu slobodno da se vesele i da kad na... Možeš nastavi. Da ne diraš rekvizite. I u smislu kada svi budemo mogli da se lepo veselimo i se ne bojimo niko ni za koga i ove bolesti i korone. Stvarno za sada ne planiramo, u smislu da u skoroj budućnosti nije to nešto ni ostvarljivo, jer imamo toliko prijatelje i ljudi koji ne želimo preskočimo da budu tu, a da se ograničavamo zbog ovog virusa koji je svuda oko nas, ne želimo, tako da kad bude, bit će lepo. Lepo priča malo. Da li ste ljubomorni? Kida. Zakivam. A šta ću kad si najlepši? Nisam svima, shvati. Ja ne. Evo recite da li je svima ili nije. Jesam. Ja sam ljubomorna. Ne znam ni sama na šta. Zbog čega? Ne znam ni sama na šta sam ljubomorna. Kad znam koliko se volimo, ali... Ali bolest. A bolest ne bira, da. Da. Pa ne znam u kojim situacijama pokažem ljubomoru. Možda svaki dan u svakoj situaciji. Šalim se, gledaju ga žene, baš onako puno ga gledaju žene. Onda kao čunju moj. A ko je oca kralju? Koja je legendica? Pa njuj što gledaš. Šalim se. Čudna je to vrsta ljubomore. Ali sam ljubomorna. Možda malo i sama sa sobom. Za sebe, posebno za njega. Nekad mi prija kad me gledaju, onda mi prija normalno, a kad me ne gledaju šta da mi prija, pa gospođo daj molim. A kad ti ne prija, a kad ti... Pa kad me napadaš bez razloga nijedno me ne gledaju, kad me gledaju pa onda mi prija. Onda mora da je bila zrika, onda kad te gleda ja videla. Da Valjevo i Pančevo, znam to. Da li proveravate telefon svom partneru? Ne. O, izvinite, zaborala sam pravila. Pa kvarno da, ali ovako ne. Pa naravno da ne, kad si stavio onu masku što ne vidi niko ništa kad sedi pored tebe. I onda ja, drugih. I onda ja ovako, ovako, ja onda ovako. Nemoj na to belo, neko žena. Lepo se sme, kao Marijan. Ajmo dalje. Da li biste ušli u reality? Što? Jedva si mi dovukao ono. Šalim se. Ne bismo. Baš teško. Survivor. Sigurno. Nije to pitanje, ali može, rok. Da, stavi jes. Pa što mi nisi dala? Šta pa što sam ljubomorna. Vraćamo se na ovo pre. Svašta se nešto dešava po tim realitijima, ali već su svi ljudi navikli kao da je to potpuno normalno.
Mislim, pogledamo i mi ponekad, ajde, šta sad? Gledamo stalno. Majke, ma laži. Gledam uveć i to. Jel ne gledaš? Pa bacim pogled na Instagramu. Kao u telefon ili? Da li biste oprostili prevaru? Jobane! Šta Jovane? Pa mislim da... Veliki smo mnogo da bi se prešlo preko toga, sasvim ozbiljno. Jeste. Mislim da je to onako baš uprlja sve što može da se uprlja i nema... Ako se je rodila želja za tim i potreba za tim, čemu uopšte se nastavlja? Pa rodila se želja i za ovom drugom. I potreba. Pa se desi, znaš kako ide ga sviđa. Šalim se. Da li se kajete zbog neke dosadašnje veze? Ne, sve su bile super, majke. Nisam ni problema imao. Pa zašto sam ljubomorna? Pa ne, majke, mi nikad nisam imao ništa ono, da se kajem zbog neče. Pa ne, da kajanje, ali pogreši čovjek, ne proceni lepo. A to je ako normalno. Ako se mogu nazvati veze, ali dobro. Veselo je bilo. Da li i u kojim situacijama slažete jedno drugo? Ma lažem ponekad. Lažem ponekad. A lažem. Nek za budalaštine neki. Da sam popio 4 piva ili 6. Pa ne možeš da me lažeš kad ti vidim po očima. Ti vidiš? Da, vidim ti po očima da si popio 4 ili 12. Pa što pitaš glavno... onda? Pa da vidim da ćeš da me lažeš. Eto, vidiš da te lažeš. Ajde, jes. Trudimo se da... Ma ne trudim se uopšte. Šta se trudim? To ima ili lažeš ili ne lažeš? Šta se trudim? Jedno sam ga lagala i baš smo se jako posveđali. Tako da glupo bi bilo kažem no kada jes, lagala sam ga, ali to tako bila neka glupost. Nevezana za sadašnje vreme, ali... Evo, izvini za to. Da li je osoba pored vas osoba koja može najviše da vas iznervira? Debilko. Jednostavno. Jeste, i najviše da me usreći i najviše da me iznervira, sigurno. Nemamo ravnog ni ravne na svijetu. Zbog čega ja tebi iznerviram? Ne, pa da li najviše može da mi iznervira? Spolanac, daj ključ, 13 da je stegne malo majke mi. Zatrokirala bi malo majke. Pomešala vodu i ulje. Najviše ga volim, valjda, zato i najviše možda mi iznervira. Da nešto što za drugi ljudi ne bi obratila pažnju, kod njega me povredi. Kada, primjer, ima neki problem na poslu i ja se nađem tu i kao onda se na meni kao šta ti, šta sam ti ja kriva? Eto tako, toko mi iznerviraju me jako. Uvijek je kriva, nikad se nisam drago. Dobro. Kasni, Lutko, kasni. Nema predstavu o vremenu, u životu nema. Ne zna kad je gladna. Majke. Jesam, sam ispravila to, iskreno. Ne znam kako smo došli na vreme ovdje, što sam vozio ja. Jesam ispravila da kasnim? Jel jesam? Ajde reci sada javno. Pa ispravila si malo. Eto. Zato što nigdje nismo išli. Da li ste nekada uradili nešto ludo zbog ljubavi i ako jeste, šta? Zbog ljubavi? Da li u pozitivnom smislu ili u negativnom? Išao sam peške od Mladenovca do Beograda kući. Izašao sam iz auta i ona došla sama kući. Majke. Pa kad me ide slušao. I kiša je padala. A ja sam plakao za njom. Majke, kunem ti, majke. Peške. Sad sama vozi, ajde kući. Paljbaleska i ja, polako. Nemoj Jovane, nemoj Jovane. Šta nemoj Jovane, ja kući došao. Trebalo mi ono 3,5 sata. Pola 4 ujutro. To je bila naša prva svađa. Da. A opasno. Dobro je pamti. Mnoge sam stvari radila zbog tebe. Kosu sam skratila, šminku promenila. I nekad si ni zbog čega, jer si najveća ljubav u mom životu. I sve najlepše sam uradila zbog njega, tako da mislim da sam bolja osoba. A nešto kao baš konkretno, pa to što ga volim više od sebe. Mislim da je baš ludo. Da li sumnjate u vernost svog partnera? Ne. A treba stavim ovo. Ja zaboravim ovo da imam u rukama, majke. Ne, nikad. Ja čim budem i posumnjao i da ne radi to, šta ću ja pored takve žene?
Tako da, ono, to mi je, i zbog toga i volim. Ja sam ljubomorna, ali ne u tom nekom pravcu, ali u njega stvarno ne sumnjam baš ni u ludilo. A da sam ljubomorna, jesam, ali to nije ljubomora da sumnjam da će da me prevari ili bilo šta. Nije te pitala devojka o ljubomori, nego da li mi veruješ? Da, verujem ti maksimalno. Okej, da ti prevedem, ne moraš džabe. Da li ste nekada plakali zbog svog partnera? Da, više puta. Opet jesam. Malo pre bilo no. Da sam plakao? Ne, malo pre bilo no. Plakao sam dosta puta, da. I zbog Mare, da. Ali ovako inače. Ja sam plakala. I od sreće. Lepo i ovako i onako. I od sreće, možda sam više plakala od sreće. A kad se posvađamo, onda plačem dok se ne smiluje. To ona plače. Hvala svima što ste gledali, ovo je bio naš kviz. Nadam se da ste uživali. Vidimo se nekom sljedećom prilikom, a do tada lajkujte, šerujte i komentarišite naš video. Vidimo se, čao!